Uno, još jednom, do neba. Šta je, ide da mu nešto... Mogu da idem. Ha? Mogu da idem, daj. Ja moram da se svakako vratim tamo. Ali... Daj, prošetat ću, ajde. Ajde, kako hoće. E, imaš kod tebe još? Zajedno radu u fabriku. Na šta glumi ova mala? Ko? Anđela. Šta je bilo? Pa pitam šta glumi. Ovako. Ništa? Šta? Pa nije da mi ne glumi baš. Pa šta je bilo, ne znam. Zvezu ovako pitam, vidim da je... Poslala na garnituru, šta će nominaciju? Ne tu nego boli... uopšte, mislim. A šta će, da znam? Šta će? A šta treba? Ne znam, da ne glumi. Pa nije da glumi, nego... Nego šta, nego glumi, brate. Ne znam samo šta sad ona glumi. Baš glumi. Da ih potrebu. Mi smemo da iskušimo zajedno, bez da pričamo. Birke. Brani. Ja ti jedno govorim. Za ujutro, daš. Ja samo mi vratim palje posle molim. Jade. Iga moj brat. Nije baš da ne vidim. Ne znam kom smisli. Uopšte ne znam šta ovo sad, znaš, tu sad sledi 7 sati kao sad, ja prijedim, raspiđem pitanje. Pavala je ceo dan, pa je sedela tu sama, isplakala se. Sedela je u hladnom, 7 sati. Pa njoj nije ona Crnogorka, njoj nije hladno ništa. Gde nije hladno, nego, znaš, priđem i pitam je kako su da si okej, kao, znaš, ona sad kao, znaš, to će da se promeni nešto mnogo u našem, ne znam, u životu, ako kaže, ono, dve i po rečenici, kao sad. Pa sve tamo, kao se nešto sedi, nešto kao... Ne znam, nešto. Šta je žrtve? Ma ne je, nego neće kontakt s tobom, to je ono što ja znam. Ko traži kontakt, to znam, ali ne tražim kontakt, ko je traži kontakt. Pa ni to prilaženje, kako si, ni to ne. Nije prilaženje, prišao sam jedno, ja vidim da sedi tamo 7 sati.
Pa ne, nego usto sam da pišem, vidim, rekao sam, znaš, dva, ono, nije bilo sunce, pa da je nešto ono. Nema veze, okej, okay, a šta, i sad je taj fazon žrtva kao. Pa nije žrtva, nego vidiš da ni mene čeka da ja zasnem, da ona izađe da sedne sama ili mene probudi da sednem s njom. Ne može ni da spava po cijel dan. Ne može ni šta, pa nešto ne, ono... Pa ne. Ne kapiram baš, ono... Baš mislim da nije taj fazon da traži žrtva da bude. Mislim, nije, ba kako. Pa to radi, brate. Zato te i pitam. Ja te pitam što sam nervozan, pa to mogu te pitati, ne bi pitao. Mam, pitaj mi kad hoćeš. Ne, ne bi te pitao nikad, nego mi je adrenalin na visoko, pa me vole kurac, šta ću da pitam ja neću. Pa mi malo nevjerovatno da to radi. Da su je dali gaz da to radi. Mislim, to tek nije. Nije niko dao gaz. Verujem ja na nisakim ne priča samo sa mnom. Dobro, kažem ti ja, sa možem. Ni ja to nisam znala, to bi ona danas rekla da izašla. Rekao, pošto me nisi budila, kao pa videla sam da si umorna, izašla sam sama. Je tako lakše izađi. Izašla, isplakala se, došla u kuću poslije, to je to. Ništa nije pravila sranja, ništa nije lupila. Ili... Ne, ne mislim, nego kažem, ono... No, ništa. Kao sad ja nešto kao nju junim za ruka, pa sad kao ti kažeš tako lakše. Nisam prišao, prije dan sam danas bio, mi bilo sramota da prođem, da ja te sedi, vidim da je 4 sata, spavao sam, brati, ustao sam, vidim da sedi sama, ladno je, opet sam ustao, se vidim da sedi sama, ne, najbolje da neću da pričam, što na meni neću, ne moraš naš ono. Ja, kaži mi, ja ti nisam neprijatelj. Ja sve to znam, ali sve je još sveže, sve malo znam, mora da prođe da bi mogla da... Ne treba, da, ne valjda, brate, da ide u tu priču. Ne bre, ne, ta bi se preubila nego žrtva, da bude, veruj mi, nema radi. Šanse. Tako deluje. Pa ne, ali znam da to ne bi tela nikad u životu, to mi svaki put kaže. To kogoda pomene, ona dobija nervni slom kad to neko pomene. Kunem, ti se budim se danas.